Koliko smo obrazovani za industriju 4.0 i naravno za budućnost, koje zanimanja će nestati, koje će se vremenom pojaviti, da li se već zna i koje znanje i veštine će biti na ceni u nekom budućem periodu? E, to su neke od pitanja na koje se očekuju odgovori na BIZIT konferenciji koja sutra počinje u Beogradu. To su teme za razgovor sa Tatjanom Ostojić, urednikom portala PC Presa koja organizuje konferenciju. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Dobro, koliko je Srbija uopšte zašla u industriju 4.0? Da li smo samo konzumenti ili aktivno doprinosimo njenom razvoju? Moram da priznam da, s obzirom da industrija 4.0 faktički i u svim ostalim zemljama u svetu je tek u začetku, u pojedinim je u malo većoj meri u primjeni, kao što je slučaj sa Nemačkom, Japanom i nekim drugim zemljama, dok kod nas mi se još uvek nalazimo u trećoj industrijskoj revoluciji, tačnije kod nas još uvek ide proces digitalizacije, tako da ne možemo još uvek govoriti o četvrtoj industrijskoj revoluciji. Mi se istina jesmo u BIZIT orijentisali na nešto što je budućnost i što će biti trendovi u narednom periodu. Za to su potrebni mladi, inovativni ljudi, da li ih u Srbiji ima dovoljno? Upravo je tako. Mi smo prošle godine pričali o tome koliko nama nedostaje IT stručnjaka i uglavnom smo se orijentisali na to. Dobili smo zaključak da svake godine kad bismo izbacivali, ako možemo tako da kažemo, 1500 novih IT-evaca, da to ne bi faktički pokrilo naše tržište što se tiče samih IT stručnjaka. Međutim, sa četvrtom industrijskom revolucijom ne postavlja se samo pitanje da li imamo dovoljno IT kadrova, nego u velikoj meri se postavlja pitanje da li imamo neki drugi kadrova, da li se usmeravamo prosto na ono što je industrija 4.0 donosi sama po sebi, a to je mnogo više kreativnosti u poslovima koji će biti poslovi budućnosti. Ali da li se pitamo koliko će zanimanja nestati, odnosno za koje maltene nema više svrhe školovati ljudi? Nažalost ili na sreću, kako ko gleda, pošto postoje i za i protiv četvrte industrijske revolucije i uopšte pitanje da li će nam roboti, vrlo često se postavlja pitanje da li će nam roboti oduzeti posao, 7,1 miliona poslova će u svetu prema svetskom, znači ekonomskom forumu, nestati, to će se 2,1 milion novih poslova razviti. U Srbiji to još uvek nikakva predikcija nije napravljena u kom obimu će nestati određenih poslova, odnosno u kom obimu će nastati novih, ali se kaže da svake godine 15% poslova koji trenutno postoje, nestaje i rađaju se neki novi poslovi. Interesantno je, moram da priznam, napravila bih malo šalu ako dozvoljavate, svi su čuli za jednu, kako bih rekla, voditeljku vesti, Erika se zove, i ona radi u Japanu, postoji vrlo često voditelja u kineskoj televiziji. Evo poslova koji, nažalost, mogu da nestanu. Ali, s druge strane, kreativno vođenje, znači, određenih emisija, kako, na koji način... To sam htjela da dodam, ne može da radi robot. Ne može da radi robot i upravo ćete vi biti u prilici da budete ti koji ćete naučiti robote da budu ovako šarmantni kao što ste vi i da to zaista bude onako jedna dobra emisija. Ja ne želim da učim robote. Mislite li da će veštačka inteligencija ikada moći da bude šarmantna? Moram da priznam da su napravili robote koje vremenom uče. Znači, treba da imate u vidu da oni imaju određeni softver, već ugrađen, imaju, znači, mogućnost da se ponašaju na tačno određeni način, ali ono što je dodato pojedinim robotima, to je da on vremenom uči određene stavke koje mu se dešavaju. U svakom slučaju, kao i dete, znate, kako raste. Ali, znate, šarm se ne uči, sa šarmom se rađa. E, to ste u pravu. E, pa molim, lepo, nemojte mi više o robotima koji uče šare. Ajde da se vratimo nivo na BIZIT konferenciju. Sanja. Jedna od tema je slobodan, je li tako, internet i zaštita podataka, kad je reč o temama o kojima će se govoriti. Šta donose ove izmene zakona Evropske unije, oko kojih je bilo velike polemike? Moramo da priznamo da će to biti jako interesantna tema, iz prostog razloga što je bilo i dosta polemike u samom parlamentu evropskom.
Bilo je dosta lobiranja. Da li će biti usvojen, neće. Na kraju je ipak usvojen, kako artikl 11 koji se odnosi na poreze na linkove, tako i artikl 13 koji faktički štiti autorska prava i na određeni način ograničava slobodu interneta. Vrlo često ćete naići da određena grupa ljudi zaista smatra da je sloboda interneta ono što je neophodno, jer smo naučili u krajnjoj liniji na slobodu interneta. Svako od nas, evo gledam i vas, gledate, vrlo često odlažimo na određene pretraživače i tražimo određene vesti i informacije. U ovom slučaju to neće biti u toj meri moguće iz prostog razloga što će određeni sajtovi biti zaštićeni na određeni način. S druge strane, imamo zaštitnike autorskih prava koji sa zaista pravom polažu prosto pravo na to da bude im određeni njihov rad adekvatno nagrađen, adekvatno plaćen. I to će se veoma teško doći do kompromisa. Mislim da se tu slaže čitav svet, ne samo Evropski parlament i mi ovde u našem razgovoru. Ja se potpuno slažem. S neke strane, mi u ovom momentu ćemo na Bizitu samo razgovarati na tu temu iz prostog razloga što mi još uvijek nismo članica Evropske unije, pa samim tim i nismo u ovom momentu. A i tema je preopširna. Hvala vam najlepše što ste bili naša gošća. Hvala vama.